tako dalje, i tako dalje. I ono što mi se posebno sviđa, oživjela je jedna priča koja je negde između tragične i komične. Ja to čak ne umem da objasnim na dobar način. Ali je priča zaista tragikomična. Naime, o čemu se radi? Radi se o tome da je to početak zbivanja velikih svetskih. Naravno, Sorab, kad se doti geopolitike, ne kapira ništa. Nema pojma, ne bi znao prstom da zabode gde je Afganistan, ali nema veze na mapi. Ali nema veze, sve zna šta će se desiti. Amerikanci se povlače iz Afganistana, pa verovatno iz Iraka, a što na kraju kraja ne i sa Kosova. I kad oni odu sa Kosova, Kosovo će ponovo biti naše. Naša mašta je do neverovatnih granica, do neprijatnih granica ničim sputana. Ja ne znam kako vama to izgleda, ali meni je to nestvarno. To je ničim sputana mašta. Gde smo mi otišli? Za morem, smrt za vratom. Ja gledam tu i razmišljam se u sebi dogodine u prizemnu, koje je moguće sad, ako Amerikanci odu iz monstira. Narativ taj iz ugla budale, a budali, što kaže Milka, more do kolena, sve lako i jednostavno vidi, izgleda ovako. Dakle, oni će da odu sa Kosova, kao iz Afganistana, mi ulazimo, obnavljamo Dušanovo carstvo, i dok polucija stiže poluciju od sreće, u ostvarivanju ovog kleronacionalističkog sna, mi vozdižemo ponovo Serbiju i tako. To su, ja mislim da mala deca ovako ne razmišljaju. Ništa siromaštvo naše, ništa beda, ništa nepismenost, ništa idiotluk jednak u vlasti i u narodu i u sledbeništvu, ništa divlji kapitalizam koji nas razbija, ništa kolonijalni status. Samo da se uđe na svetonom Kosovo. Hoće kad nokat rodi na izvesne stvari. Dakle, ajde, zašto se to neće desiti? Koje su to sitnice koje su prevideli naši geopolitičari? Prvo, kod nas, ja mislim da je 12. generacija, nisam siguran, možda i više. Ali sigurno je 12 generacija, možda je 13. već u toku. Momaka nije služilo vojsku. Dakle, 12 generacija nije uzelo pušku u ruke. I bolje što nije, sad kad bi uzeli, pokokali bi se međusobno ili bi se samo ranjavali, bolje mi ne davati. Daj Bože da imamo 8000 vojnika u borbenim jedinicama. Pusti general štab, pusti ministarstvo. Ono što može nosi pušku i ono što ima neko oružje, pod uslovom da je oružje ispravno, da tenkovi imaju nafte, da imaju bar 3-4 borbena kompleta, da imamo neku artiljeriju. Prilično sam sklon da mislim da ono što izvedemo na neku paradu, da je to manje više to. Od ovih 8000 vojnika koje imamo, trećina bi se skinula prvog dana rata, bi raskinuli ugovor. Su bre profesionalci, oni nisu vezani zakletvom, oni platu primaju. I nisam siguran da neko baš specijalno motivisan se bori za Vučića i za režim. To je što se toga tiče. Da se odlučimo da uđemo, ako Ameri odu, a neće da odu. Mislim, važno smo mi spremili ražanja, Zec, gde je, nije ni u šumi, ko zna gde je. Jedno je da imamo s kim da uđemo. Dakle, ona mnogo jača vojska koju smo imali, kudi kamo ozbiljnija vojska sa još nekim zalihama, je jedva ugušila zajedno sa policijom onu pobunu 98. na Kosovu. Istina, jedva je ugušila zato što nije mogla pegla iz vazduha, nije mogla topovima da roka, ali bez obzira, sad nemamo čime da rokamo iz vazduha i nemamo topove. Dakle, ne menja se bitno situacija. Mi smo držali 100-150 vojnika plus nešto policajaca, nije ni to malo bilo, na Kosovu i bilo je vrlo teško i napeto. Vrlo teško i napeto. Ovako, danas bismo rasporedili da se maksimalno nategnemo, da pošaljemo pola vojsku, pola policiju, 15.000 ljudi skupimo, imali bi jednog našeg vojnika ili policajca na kvadratni kilometar Kosova. Sad se zamislite kako to izgleda. Sad, to govorimo kad bi 24 sata bio u smeni.
Ali ako je 8 sati, ako je 12 sati u smeni, onda je 2 kilometra na vojnika. To toliko o tome. Da ne govorimo o tome da ona okupacija, način na koji je Srbija okupirana i način na koji bi mi okupirali Kosovo ne bi bio isti, jel tako? Šiptari ne bismo među njima našli kolaboranta koji će pomoću njihovog državnog aparata da za naš račun okupira sopstveno stanovništvo. Nego bi ta okupacija morala da bude bukvalna. Znači, morali bismo mi da ih okupiramo, a to košta Boga oca. To ne može izdrži ni mnogo veća sila nego što je Srbija. Dakle, dodajmo tome da šiptarska deca nisu pacifikovana. Možda, ja ne znam, mislim da oni nemaju neku obaveznu, neku vojnu obuku, ali imaju oni vojnu obuku kod kuće. Svako šiptarsko dete je držalo u ruci kalaš i pištolj. Osetili su slobodu 20 godina. Ne slobodu, nisu oni slobodni od Amerikanaca, su slobodni od nas. Osetili su tu vrstu slobode i teško da bi se sad oni vratili i jedva dočekali da se vrate kod nas. Pogotovo kad vide kako nama dobro ide. Tek onda, dakle, ako su neki šiptari imali simpatije za Srbiju nekada, gledajući današnju Srbiju, oni su to izgubili. Zamislite situaciju, mi ulazimo na Kosovo, u Beogradu, NVO sektor eksplodira, ispod šlema mozga nema, pis, brate, pis, svi na ulicu, drugosrbijanci urdiču, ugrozuje me neko ispijanje espresa ujutru u kafani i tako. Tu počinje odmah unutra frka da se dešava kod nas. Oficiri ove jadne namučene vojske su gledali šta se desilo sa oficirima one jadne i namučene vojske koji su završili u Hagu. Poglavito generali. Šta mislite? Da li će svoje odluke, operativne, recimo, odluke, donositi, ili taktičke, donositi pod uticajem, onako slobodno, čilo i veselo, pod uticajem vojne doktrine, ili će sebe već vidjeti nekoj optuženičkoj klupi u Hagu? Pa, teško. Drugačiji ovca brsti kad je kurja gleda. Tako to ide. I dakle, njihove odluke će biti drugačije motivisane. Dalje, ozbiljno je pitanje da li na Srbe na Kosovu više mogu da računaju Albanci ili mi. Neću da produbljujem ovu temu da se neko ne naljuti, ali mislim da svi vi znate odgovor. Na njihovu lojalnost teško da bi se moglo računati. Vrlo važno, možda i najvažnija stvar, rat košta. Mi već živimo na ler, nas već izdržavaju unuci. Zemlje koje izdržavaju unuci teško mogu da krenu u rat. Dan rata košta kao 10 dana mira. Mi bismo za mesec dana rata ispraznili budžet za ovu godinu. Naravno, vi možete uzimati kredite, ali jednog dana kad neko kaže nema kredita, vi ste gotovi. Vi onda morate prodate EPS da izvučete vojsku i policiju s Kosova. Na brzinu i jeftino da prodate samo da izvučete vojsku i policiju s Kosova. Ili da ih pustite da beže kao ovi što ih jure talibani, da se kače za sve što ima motor. Tako otprilike. Pa, Srbija je potrošila za prvi Balkanski rat, koji nije trajao nešto dugo, bar intenzitet njegov nije bio jednak sve vreme. One ključne dve bitke su trajale 4 dana, 5 dana, a sve ovo ostalo je bila šetnja vojske manje više, je potrošila za tu operaciju, je potrošila jedan godišnji budžet. Stavite prst na čelo, rat košta, to mogu sebi priuštiti samo bogate zemlje. I one zemlje kojima drugi može platiti njihove poduhvate. Okupacija bi koštala bogaca. Tako da takva avantura je nemoguća ne danas, nego za niz decenija od danas. Je tako nešto nemoguće. A to što smo mi polećeli na helijum, to je drugo pitanje. To su ovi srpski zalađeni kleronacionalisti koji misle da je gola volja dovoljna. Da ti ne treba više ništa, da možeš iz praznom puškom i bez goriva, na golu volju, da srce da osvojiš Kosovo. Ako može tako, što već nisu tamo? Ti kleronacionalisti. Zašto već nisu na granicama Kosova? Kad je samo srce dovoljno. Više puta sam ovde optuživan da sam kao, ne znam, drugosrbijanac,
mrzitelj srpskog naroda i tako dalje, da sam defetista, da sam protiv vraćanja Kosova. Ponavljam opet, ja nikome ne branim da ide ko hoće. Ja se sa tim borcima za Kosovo prepucam na društvenim mrežama. Oni seru na Facebooku, ja serem na Facebooku. Niko se nije pomerio iz Beograda. Samo što oni izgiboše za Kosovo, a ja jok. Ali oni izgiboše na Facebooku. Tako da je rasprava potpuno bespredmetna na taj način. Dakle, takva avantura je nemoguća. Odlazak na Kosovo je nemoguć u ovom trenutku. Uostalom, nijedna kolonijalna zemlja ne može se širi. Ona nije tu da se širi i da jača, nego da plaća kolonijalni porez. Tako da ni zemlja ponosnih Sorabija neće da se širi na Kosovo. Važno je samo da Liri i DM redovno snabdevaju kozmetičkim linijama naše muškarce, da ne ostanu bez depl krema i tih stvari. To su naši ponosni otimači našeg ponosnog Kosova. Druga stvar